I pozdrav svima ljudi, ja sam Ilija i danas sam rešio da vam ispričam jednu priču koja mi se desila pre 5 minuta. Znači, ja sam izašao napolje, kod mene sneg bukvalno da prekrije čizmu. Ja sam izašao napolje i igrao sam se, sneg nije za ništa, ali sam onako trčao i klizao sam se. Kada odjednom ja vidim da duva vetar sa jedne strane. Ja se okrenem ka drugoj strani, ono vetar duva i sa te strane. Možda nećete mi verovati, ali u stvari tu se ovako okretao vetar, nije vrtlog da nosi, ali stvarno se jako kretao. Ja vidim da mi ponestaje vazduha i trčim ka kući. Kako sam ja trčao, sad 100% neće da mi verujete, mene vetar odbacivo, znači. Mnogo sam teško trčao, ja sam se nisam mogao da dišem, da sam otvorio usta, ne znam šta bi se desilo. I ja sam tako brzo dotrčao do kuće, a vetar, sneg mi je sve u oči bio ušao, sve su me bolo oči. Ali nema veze, i sad sam rešio da uvijek nosim fantomku dok sam napolje. I da, ljudi, znači ništa, to bi bilo to, samo to je neka kratka pričica. A ne znate vi kako je to scena bila, jer da se vi ste u sredinu, oko vas se ovako vrti vetar. I znate koliko se to jako čulo? Kao da je neko, ne znam ja, povraća. Znači, ništa ljudi, znači to bi bilo to za ovaj video, znam da je video kratak, ali nema veze. I da ljudi, teo sam da vas se zahvalim, hvala vam za 6 suba, znači idemo do 10, road do 10 suba, pišite to na Face, tako da vidimo se u sledećem klipu, ćao!